Pozdrav svima, u ovom videu rešavamo zadatak koji se pojavljuje jako često na testovima inteligencije. Potrebno je da neke reči koje imamo poređamo u leksikografskom poredku, odnosno kao da ih ređamo u rečniku ili po azbučnom redosledu ili po abecedi, kako god vam više odgovara. Dakle, zadatak glasi, potrebno je da poređamo po azbučnom redu reči arteriola, artritični, artritis, artropod, artičoka, artikulisan, artist i artiljerija. Nadam se da zadatak nije težak. Kada uradite, kada uspete da poređate bilo po azbučnom redu, bilo po abecedi, pošaljite odgovor u komentarima, a imate u opisu videa i rešenje ovog zadatka. To je to za sada, pozdrav!